Ćao svima i dobrodošli u najnoviji Netflix. Danas pričamo o padovima, ali ne običnim padovima, nego padovima na ledu. Led je jako opasan, ali ujedno i jako smešan, jer na ledu nikada ne očekujete da ćete pasti. A čak i ako očekujete, ne znate kada će to da se dogodi. Danas nećete vidjeti samo smešne padove, već će Leni da vas nauči i mnogim stvarima o ledu koje niste znali do danas. Tako da ostanite sa nama. Vrlo često padovi na ledu mogu biti potpuno bezazleni i prosto samo smešni za pogledati. Kao recimo kada na ulici vidite nekog ko proklizava ili nekog ko pokušava da ode do automobila pa padne ispred njega ili prosto nešto gde nema prevelike brzine, prevelike visine i prevelikog rizika da se neko zapravo povredi. To su neki od ovih padova. Neki padovi se čak mogu dogoditi na putu do bacanja smeća. Dakle, izašli ste jednog običnog dana da bacite đubre i prosto okruženi ste kantama i ne znate za čega da se uhvatite, sve je prljavo, sve je klizavo i sve je plastično na kraju krajeva i čak ima i točkiće. Tako da u toj situaciji zaista je teško ostati na nogama, kao što se ova žena izborila da nekako ne padne. Ali da li je to bilo dovoljno? Led na Grenlandu utiče na zemljinu gravitaciju. U raspravama o globalnom zagrevanju često se pominje da će nivo mora porasti za 7 metara ako se led na Grenlandu otopi, međutim taj porast nivoa mora neće biti ravnomerno raspoređen širom sveta. Ironično, otapanje grenlandskog ledenog pokrivača će uzrokovati veći porast nivoa mora na južnoj hemisferi. To je zato što led privlači vodu gravitacijom. Baš kao što mesec privlači vodu. Sve mase vrše silu gravitacije, ali ledeni pokrivač Grenlanda je tako veliki deo zemlje da daje primetan doprinos. Povlači morsku vodu ka Severnom Atlantiku i Grenlandu. Ako nestane led na Grenlandu, nestaće i ta sila privlačenja. Dakle, kada led na Grenlandu nestane, voda na severnoj hemisferi više neće privlačiti Grenland na isti način kao danas. U principu, vodu koja se topi će povući druga velika gravitaciona sila koju vrši led na Antarktiku pod pretpostavkom da se nije otopio. Ledu na Grenlandu trebaće hiljade godina da se otopi ovom brzinom. Antarktiku će trebati još duže, ako se uopšte otopi. Međutim, to se neće desiti još dugo. Ponekad čak i vaše, da kažemo, rođeno stepenište ume da napravi pakao od vašeg života. Jer ako je nešto opasno, to su uzbrdice i nizbrdice kad je u pitanju sneg i led. Ali kada se stepenište zaledi, a vi to ne vidite, tada je to još opasnije. Pogotovo ako imate neki nagib, pa onda stepenište. Srećno ka putu da se popnete u vaš stan ili vašu kuću. Please don't fall. You got this. Okay. Now try to get over here. Yeah, you can. I believe in you. I believe in you. Just come. Just hold on to the tree. Siguran sam da vam sada nije toliko čudno kada vidite neku ovakvu situaciju.
gde neko prosto želi da ode do svog automobila, da uđe u njega, da ode kući sa posla, ali to deluje gotovo nemoguće. Sada se ponovo vraćamo na zla stepeništa, ali ova stepeništa su uspjela da povrede dve osobe u roku od minut. I pritom ovo stepenište je drveno koliko možemo vidjeti i jako je dugačko. Tako da pad sa ovakve visine može biti vrlo opasan, nije samo smešan i zanimljiv kad se vidi ovako na TV-u, već zapravo može da vas povredi. Srećom, njih dvoje nisu prošli sa nekim većim povredama. Led odbija 90% sunčeve svetlosti. Led igra još jednu važnu ulogu u klimi zbog svoje sposobnosti da reflektuje sunčevu svetlost. U osnovi je sve o tome koliko se sunčeva svetlost reflektuje i koliko se apsorbuje kao toplota. Ako nosimo crnu majicu, ona upija svu sunčevu svetlost i postaje neverovatno vruća i neprijatna tokom toplog letnjeg dana. Bela majica ili beli led s druge strane reflektuju većinu toplote. Led reflektuje 90% sunčeve svetlosti, dok more odbija samo 10%. To znači da će se okeani tokom leta mnogo više zagrejati ako led nestane. Zimi, led deluje kao izolacioni sloj, tako da okeani ne gube toliko toplote. U ekstremnim slučajevima na Arktiku, na temperaturama od minus 30 i po olujnom vremenu, gubitak toplote bez sloja leda može biti ogroman. To može biti ekvivalent jednoj peći po kvadratnom metru. Drugim rečima, do 1000 vati gubitka toplote po kvadratnom metru iz mora. Ali ako postoji ledeni pokrivač, gubitak toplote je mnogo manji. Onda je to samo nekoliko vati po kvadratnom metru. Imali ste priliku u Beogradu nedavno da vidite kako izgleda kada gomila automobila klizi niz ulicu, jer prosto ima puno snega i puno leda. I ako nemate lance konkretno ili onu čarapu na gumama, verovatnoća da ćete stati je tolika da ćete stati tako što ćete udariti neki drugi auto, banderu ili drvo. Ali u ovoj ulici je vrlo specijalna situacija zato što ovde nema snega, koliko vidimo, ali isključivo ima puno leda. I ovi ljudi prosto uporni su da prođu ulicom gde su krenuli, ali nekako izgleda nemoguće. Neko je čak uspeo da se lepo spusti, da kliže, da bude u fazonu kao ovo je zabavno, ali dovoljno je samo jedna mikrosekunda da vam izlete noge, da udarite glavu, da padnete na facu i da se zapravo jako povredite. Nisu ljudi samo oni koji se pate sa ledom i snegom. Često su to i životinje. Pogotovo je velik problem kada životinjama proklizavaju kopita, papci ili bilo šta drugo, a životinje nisu navikle na to kao što čovek zna šta očekuje svake zime. I onda kad pogledate ove životinje kako proklizavaju, to izgleda jako simpatično i smešno, ali siguran sam da kad bi mogli da ih pitamo šta oni misle o tome, da im ne bi bilo ni najmanje smešno. Da li ste se ikada pitali zašto uopšte postoji led na zemlji? Zato što temperature padaju ispod 0 stepeni Celsijusa. Na kraju krajeva, na Merkuru i Veneri nema leda. I zato što imamo vodu. Postoje planete i meseci sa suvim ledom, drugim rečima, zamrznutim ugljen dioksidom. A na Tritonu, najvećem Neptunovom mesecu, azot se čvrsto zamrzava zbog temperatura koje dostižu znatno ispod minus 200 stepeni Celsijusa. I tako imamo vodu u čvrstom, tečnom i gasovitom stanju. I što kaže Dex, zbog toga smo svi živi.
Naime, svi ste vidjeli klizanje. Klizanje je definitivno najzabavniji način da se ponašate na ledu. Ko zna da kliže i ko ima dobre klizaljke i ko ima iskustva u tome, ima iskustva čak ponekad i na običnim nogama, znači kada je u patikama ili nekoj drugoj obući. Ali ono što je zanimljivo je ovaj lik. Da se reka u Amsterdamu zamrzla, on je izleteo da kliže i malo nije sve pošlo kako je on to isplanirao. Možda ova reka izgleda kao komad leda, ali verujte mi, nije sve zaleđeno. I vjerovatnoća da će da pukne je. Tako da sljedeći put kada budete vidjeli neko jezero ili možda neku reku, nemojte odmah trčati da skočite i da kližete po tome. Jer ja sam lično bio svedok drugara koji propada u Dunav kada se jedne godine jako zaledio. A vidjeli ste i ovaj klip, tako da vrlo pažljivo sa time. A ako već želite to da radite i ako već uopšte želite da znate kako da se ponašate kada padnete, ovaj lik je pokušao to da objasni. To nekako izgleda ovako. Dakle, ovako izgleda jedan siguran pad. Ako već treba da padnete, da se ne ubijete potpuno, da ne slomite ruku, da ne slomite nešto pozadi, leđa, kičmu, ko zna šta, vrat i sve moguće opasne koske na našem telu. Ako već padate, možete da padnete i bezbedno. Nadam se da vam se dopalo ovo što smo učili danas o ledu i što smo se malo smejali onim padovima i trapovim ljudima. Ako smo nešto izostavili, uvijek ste slobodni u komentarima napisati šta to o ledu vi znate, a da mi nismo rekli.